Tajna je, ja ne pujem, ne pijem i ne pušim. Deka Mirko je rođen davne 1917. Pod Grmečom i njegova životna priča liči na film. Drugi svetski rat je dočekao u uniformi, ali je ubrzo uhvaćen i odveden u jedan pa u drugi logor u Nemačkoj, gde je proveo oko 4 godine. Uspeo je da pobegne i stigne da se bori na Sremskom frontu. U susret 100. rođendanu Mirko piše memoare simboličnog naziva. Gotovi su, samo treba da se prekucaju i oštampaju i ništa više. Naslov je Ratni vihor u mom životu. Verovatno se pitate kako je jedan odlikovani oficir dospeo na Goli otok. Mirko kaže da mu se to desilo jer je određenom saborcu, kao njegov nadređeni tokom jednog testa znanja, dao slabu ocenu. Taj čovek došao je kasnije za način šefa UDBA u Vrnjačkoj Banji. Mirko kaže da mu je na Golom otoku bilo gore nego u nemačkim logorima. Ono što su ti oni rekli da si kriv ako ne priznaš, imaš da umreš ili da priznaš. Tuku te tvoji drugovi, a ne tuku te oficiri. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Posle svega što je preživeo, Mirko se ne predaje. Ipak priznaje da mu je bilo najteže kada je dobio kataraktu, jer nije mogao ni da čita ni da piše. Ali otkako je operacijom rešio taj problem, kao da se ponovo rodio. Pomaže mi ta moja čitanje i ja ne jedem mnogo i ne jedem često. 3 puta dnevno, doručak, ručak, večera i tačka. Tajna je, ja ne pujem, ne pijem i ne pušim. Ovo je moja porodica. Dobro. Ovo mi je Oliver. Svako jutro radi gimnastiku, a zatim šeta. Mozak trenira učenjem stranih jezika i, kako kaže, zna 4 svetska jezika plus esperanto. Za Mondo TV, Marija Atanasković. C'est la vie!